seem difficult? I pozdrav narode, kao što vidite, neznani YouTuber sa vama. Opa, a mi idemo u trke sa cross motorima. Znači moja Husqvarna je krenula u startnu poziciju, ali ja neće da je pobedim ovom, danas nema pobede. Op. Izlečim sa puta ljudi, šta je ovo? Ali ovo ne znam još si igrati ili šta se tiče. Moram bar da vozim dobro, ja ne znam šta je. Zato se ovo dešava, vidiš ovo. Bacio. Izgleda ništa neće biti od pobjede, ali ne ovdje. Opa. Biti zadnji izgleda na trsti. Op. Nešto neće ovo ni pobediti da kako mi nikada to nije važno. Gubit ili pobediti važno je učestvovati, sad kako ovo sad ide. Opa, sam se razvio ljudi. Ma neće ovo ni proći. Teška staza. A moji su gotovo, ja sam predzadnji, ne predzadnji, sam skoro zadnji, nema šta. Nema šta ljudi, ja sam izgubio ovu trku, nećemo to dobiti. Opa. Ma gdje su ovi moji su, ajoj. Koliko sam ja iza njih. To vam je to ljudi kad ne poznate tu trku, to je stazu. Pa ne možete ništa ni pobediti, ni izgubiti, nek samo učestvovati. No, ja neću vam nešto pobediti, gotovo je. Šta je sad ovaj, šta je ovo? Moram baci, ja sad idem van. Ajde da vidim šta će, sad ću mi vratiti nazad gore. Ne možeš, to je to. Znači ne možeš. A šta je ovim po blato, blato? Šta se dešava, nemojte mi zajebati ljudi. Nešto da nemoj sviraju pište bez veze vas. Nije da se mi izgubio, nego to je to. Pa gdje su oni dvojne. Ljudi, što je ovo? Koji je ovo više? Zeban.
Оп, оп, оп. Ого. Не хижай, не хижай. Оп. Оде. Убio sam se. Opa, ode opet. Op. 2 hours later. Kako ima krugova, vrati. Opala. Op. Poginuo ovaj čovjek. Oho. Ma nema tu, vrati, ništa. Znači, nema. Sam da vozim, ništa drugo. Ne, nemoj svirat. Da bi svirat kad sam izgubio. Da bi sviraš kad sam gubitnik, luzo. Ili ja tu idem pogrešnicu? Opa. Op. Pa koliko ja tu imam vrati trpa? Ništa ne znam. Hoću ja biti više da makar da prođem, ne prođem, kaj je ovo? Opa. O. A ja sam i za petama idu. Ali oni me bježe. I šta sad, on je oponovo vratio na istih početnika. A ja to nešli pobednika. I sad vjerojatno idem pogrešnim smjerom, ali na već godinu. Se nabio. Ovo i mene bolilo, ljudi. Ovo i mene zabolilo. I šta sad, ovo? Ma nemoj se nervirat. I oni se bacaju. 2 hours A ja tu later. nemam šta. Ovo idu za mnom.
vidim sad, ja probati za njima budem. Ma gotovo, brate, neće ovo mi isti. Džabe kad su oni ispred mene parku dole, to ne uredi više ništa. Mogu samo da se sad... Vidiš? Mogu da se samo nadam pobjedi. Dobro, ovo sam dobro prošao. Opa! Idemo dalje. Opa! Ne se izgledavati. Ubio sam ga ljudi. Ubio sam ljudi ga. Opa! Sad idem za njim, znači sad idem za njim, bate. Imam me da raščelipan. Imam poglavnicu da veću. Op. Op. Nabio se u kablu. I ovo je opet me nabavilo. Hoće li više, neće, koliko više tu ima? 4 gola. Finish. I to bi ljudi bilo to što se tiče ove igrice. Husqvarna je na, da vidimo, zadnjem mjestu. Nisam uspio ovo da pređem. Em što ne znam stazu, em što je teška. Sljedeći put može biti malo bolje. Ja vas pozdravljam i vidimo se u sljedećem klipu, a ovo je naravno opet bio sa vama Neznani YouTuber. Pozdravljam vas i vidimo se.